Ej, Žočko! Da, Vučko, šta je bilo? Šta to imaš u ruci? A nekoliko zrna pasulja. Zovem ih jedan dečko po imenu Joca. Menio je kravu za njih. Kravu? Sa nekoliko zrna pasulja? Pametan dečko taj Joca. Da, njegova majka se razbesnela i bacila pasulj, pa sam ga ja uzeo i donao ti. E, baš ti hvala, Žučo, hvala. Od uvek sam želeo da imam nekoliko zrna pasulja. Mislio sam da bi mogao da se trapiš s nekim i dobiješ kravu. Jako smešno, Žučo, jako smešno. Trebalo bi da imaš svoju emisiju. Šta je ovo, šala? Predstava je završena. Izbacit ćemo taj pasulj kroz prozor i nemoj više da se šališ sa mnom. Prekini, Žučko, molim te, dosta je bilo šale za danas. Meni kažeš, Žučko. A? Hej, Žučko, vidi! Šta li je to? O šta je to? Ne znam, da pogledamo napolju. Onaj pasulj je izrastao u stabljiku. O, raste pravo do neba. Ej, Žučko, ovo je velika prilika za nas. Prilika? Zašto, Vučko? Da istražimo svemir, šta drugo? Ko, mi? Pa naravno, svi se trude na pogrešan način. Prave rakete i silne satelite, a mi smo dobili stepenište do zvezda. Ej, pa bit ćemo astronauti. Tako je. Hajde da se popnemo i vidimo šta je tamo gore. Kako ti ide, Žučko? Au, ali sam se umorio, Vučko. Nemoj da odustaješ, stigli smo. Šta je ovo, Vučko? Ovo je druga planeta, Žučo. Pogledaj, eno zamka. Znači da neko živi ovde? Ajde, idemo da nađemo njihovog vođu. U, vidi kolika su vrata. Ajde da uđemo, Žučko, i malo osmotrimo situaciju. Plašim se, Vučko. Hajdemo kući, molim te. Ne još, Žučko. Niko nam neće verovati da smo bili ovde ako ne donesemo neki dokaz. Dokaz? Kakav dokaz? Pa znaš već, mali suvenir, vreću zlata ili kesu sa draguljima. Ne mora da bude nešto vredno, već samo da imamo dokaz da smo bili na drugoj planeti. Hajdemo. Jau ne, još jedna stabljika pasulja. Ne bi mi smetalo, ali oni njuškaju ovuda. A onda odu kući sa strašnim pričama o velikom zlom džinu. Dobro, veliki sam, ali sam zato fin. Hajdemo, Vučko, nema nikoga. Da idemo kući, molim te. Ne još, Žućane, idi pogledaj susednu sobu dok ja još malo osmotrim ovde. Dobro, Vučko, ali ovo mesto je jezivo. Biće mi bolje kad nađemo tu vreću zlata ili nešto tako slično i odemo kući lepo. A ovo se nešto čuje blizu. Beži! Vučko, beži, beži! Tamo je pas, veliki pas, beži! Veliki pas? Pobrinut ću se za njega. Konačno, koliko pas može da bude veliki? Pa dobili smo odgovor na to pitanje. Odlično, Vučko, popri se na sto. Baci mu kost, Vučko, baci mu kost. Evo, momče, hvataj. Odlično, Vučko, on će sad napolje da zakopa. Znaš? U pravu si, Žućane, treba da napustimo ovu džinovsku kolibu. Opet ista priča. Biću dobar prema njima, ali znam da ću na kraju da ispadne veliki zao div. Vidi, Vučko, otvaraju se vrata. Stigao sam kući. Izađite, izađite, ma gde ste? A ko je to, Vučko? To je veliki zao div. Beži, Žučko! Upomoć! Upomoć, juri nas veliki zao div! Upomoć! Upomoć, upomoć! Ce, uvek ista stvar. Čime vide počnu da viću, to je veliki zao div. Sada ću se sakriju u švajcarski sir ili u posudu sa šećerom, druge nema. Pa da vidimo. Uzet ću prvo švajcarski sir. Nisu tu. Pa to smanjuje mogućnost.
Nikada se neće setiti da nas potraže u posudi sa šećerom. Zdravo, momci. Ako se ni spasulj vratite tamo odakle ste došli, neće biti problem. U redu, dakle, ha? Ovaj momak je jedan glomazan mekuša, Žućo. Gledaj kako ću da ga sredim. Jel da? E, mi sad preuzimamo vlast. Izručujemo svo zlato i dragulje. Pa sad trudim se da budem dobar, ali oni mi ne daju. Dobro vas dvojica, morat ću da budem grub. Hej, faj, fum! Jo, beži ka pasulju, Žućko! Fi, faj, fu, fum! Fi, faj, fu, fum! Dobro je, otišli su. Ovo fi, faj, fu, fum uvek upali, ali ne znam šta znači. A kad siđu, iseći ću stablo da ne bih mogao za njima. Požuri, Vučko, požuri, možda nas prati. Čuvaj! Ne brini, Žućko, sad nam više ništa ne može. Ej ti, sa sekirom, šta si to uradio? Vraćajte se, vas dvojica! Vraćajte se! Pa što mu ne kažeš šta je bilo, Vučko? Ne vredi, Žućane, ne bi nam verovao.